Wow, stvarno, okej, ne želim da se zabavam s tobom. Wow, stvarno, ne plaši se od krst. I onako sam teo da te kovnem. Wow, prdnuo, ste čuli? Koji luzer. Okej, umaram se, moram da se odmorim. Chill, Nemanja. Ti si tamo zaključan. Okej, da, naravno. Fucking pederi. Okej, stani. Sejvo ću ovde. U slučaju mi treba veći health, pošto imam samo 20 health. Okej, please, health, neko. Wow, ti si doktor! O moj bože! Zašto tamo idemo? Okej, ne, loš pas. Healuj me! Okej, chill, bitch, chill. Mogu ja to, okej, nema na čemu. Fuck, okej. Doco, jesi vidio negdje health pack? Okej, nisi, fuck you. Okej, znate šta? Vreme za ozbiljno gospodina Nemanju. Nisam teo da vas pucam sa pištolju u glavu, jer je to malo pičkinski, ali... Ne brini se, doktore, ovo je cheating skill level pro. Pitaš me šta ćemo ovde? Pojma nemam. Tražimo health, da. Eto, viš da imam pojma. Samo bežimo. Ne želim uopšte, imam nikakve veze sa fucking Drakulom i sa fucking manjem. Sve sam ih ja to poklao, tako je. Mojom glavom i bradom. Ajde, uzmemo pištolje za svaki slučaj. Doktore, nisam lud, a mada mi treba vaša pomoć. Idemo dole, nemoj si skočiti. Ako mi pogineš za džabe, tvoje ovo mučenje. Čekaj da se ja snimim lepo save, evo na treće mesto. Evo, snimim. Ajmo, doktor, imam 20 health. Mislim, valjda imam 20 health. Ne znam, ova igrica je retardirana. Ova dvojka je mnogo šuntava i šugava. Brate. Sad nije bilo ono... upozorenje da skaču na mene. A ne, fuck this shit. Čekaj, prvo, šta je ovo? Stani. Okej, jebaš ovo. Ajmo, doco. Ovdje negdje može se prođe beš. Može. Ajmo, nemoj se zaglaviš. Majke ti ga nema sposobne. Ajmo, ovo je demon. Ovo nije. Wow, stvarno. Dođi. Magnetzovi pederi. Ajmo, dođi. To je demon. Ti nisi. Dođi. Sumnjam na vas, motherfuckeri. Okej. Znao sam! Nisam znao, majke mi ko da sam znao. Nemoj da mu biješ, previše sam daleko stigao. Ustaj iz mrtvi. Ajmo. Pa ne mogu bre, vidiš da su retardirani. Ajmo. Znao sam da je tvoj kuće, motherfuckeru. Okej, ajmo, doktore, ne sekiraj se ništa. Zašto sam potrošio metak na ovo nesposobno sranje? Si nesposoban, dođi. Samo ne Drakula da nas zaskoči, za dupe da nas drpne. Evo ga ovaj, nisam ga ubio, ne sekiraj se. Mogo sam, ali sam odlučio da okej, sad imamo dva prijatelja. Yes. Okej, to je moglo da bude minus dva prijatelja, nema veze. Čekaj, ovo je za vas, znam da ovo želite uvek da uradite. Boom. Bitch. Please mi kaže si snimio? Da, doktor je dobro. Hvala Bogu, mislim, hvala kapiram da nije, ne veze. Dami i gospodo, ja sam Međunačar Neca, ovo je bio Neca Paj Magija, ja sam Neca Paj Magija. Dami i gospodo, nadam se da ste uživali u epizodi, ova igrica je mnogo dobra, ako želite da nastavim da igram još, kažite mi, pišite dole u komentarima da li želite da seckam ili da vam pustim full gameplay. To je bilo sve za večeras, idemo Necin legendarni auto da udarimo, digneš ruku gore, spreman, 3, 2, 1, 1, 2, out motherfuckers, woo!